Da, zbog zvuka. Jel nije nezgodno ovako? Pošto je meni malo čudno da se obraćam tamo zidu. Dobrodošli na završnu konferenciju izborne liste Veroljub Verko Stevanović, svi na ovu stranu. Danas je poslednji dan kampanje pred izbornu ćutnju. Imali smo za potrebu da na ovaj način se obratimo i vama kao predstavnicima medija i posredstvom vaših kuća svim biračima koji se informišu iz preko vaših medija i negde završnu poruku pošaljamo svima njima. Verujemo da smo na jedan drugačiji način videli i uradili ovu kampanju od političke konkurencije. Pre svega se naša kampanja razlikovala po idejama i načinu komunikacije sa biračem. Prezentovali smo više od 100 projekata koji su od neki od njih od nacionalnog značaja, a svaki od njih od izuzetnog značaja za sve građane Kragujevca. Pored 100 i više projekata koje smo promovisali uoči raspisivanja izbora, za svaku mesnu zajednicu pojedinačno uradili smo i posebne mikroprojekte koje su od značaja za tu konkretnu mesnu zajednicu. I verujemo da Kragujevčani, da naš grad zaslužuje i više i bolje. Verujemo da mi to možemo, verujemo da iskustvo gospodina Stevanovića jer projekti koji su realizovani u njegovim prethodnim mandatima garantuju da su projekti koje promovišemo i koje smo promovisali u ovoj kampanji mogući i izvodljivi. Za svaki od njih znamo iz kojih sredstava mogu da budu realizovani, za svaki od njih imamo plan kako da bude realizovan i sa realizacijom ćemo početi prvog dana. Ono što nas razlikuje je što u ponedeljak, odnosno prvi dan nakon konstituisanja novog gradskog parlamenta, izbora Veroljuba Stevanovića na mesto gradonačelnika, izbora novih članova gradskog veća, mi možemo u punom kapacitetu da krenemo sa ostvarivanjem predizbornog programa i da na jedan transparentan način, uz najbolju komunikaciju sa svim medijima, bilo da su nam oni naklonjeni ili ne, komuniciramo realizaciju i proces realizacije svakog pojedinačnog projekta. Na dnevnom nivou ćemo se truditi da izveštavamo o stepenu realizacije svakog pojedinačnog projekta. Verujemo da naša deca zaslužuju lepši grad, uređenije škole, vrtiće, raskošnije parkove. Verujemo da grad treba da vode ljudi koji imaju volju da ujutru ustanu, imaju želju da urade nešto bolje iznova i iznova za Kragujevac. Znamo da gospodin Stevanović koji predvodi ovu listu to može i prema svim relevantnim podacima nas u nedelju 21. očekuje izborna pobeda. Uvereni smo da možemo da dođemo do takvog rezultata koji će nam garantovati dovoljan broj mandata da možemo samostalno da formiramo gradsku vlast, jer će to biti najlakši put do realizacije svih projekata koji smo promovisali. Moram da iskoristim ovu priliku i da kažem da do nas dopiru informacije da su iz različitih interesnih grupa pojedini građani Kragujevca, mogu slobodno da kažem i ucenjeni, da glasaju za određene liste i da ne glasaju slobodnom voljom, da glas ne poklone možda upravo ovoj listi kojim se dopada iz 1001 razloga. I da smo mi, razmišljajući o tome kako da branimo svaki glas i kako da branimo volju, izbornu volju građana Kragujevca, došli na jednu ideju i pozivamo sve građane koji imaju taj problem i koje je neko ucenio, kod kojih neko zahteva da slikaju svoj glas. Imamo piši, briši olovku, svako od njih može to da dobije, neki su već ove olovke i dobili. Mi gde smo god dobili takvu informaciju da u kampanji kada razgovaramo sa ljudima, da ljudi kažu da ja bih za vas, ali znate ja zbog posla, ja zbog ovog, ja zbog onog,
moram da slikam, moram da pošaljem. Ja neću da pričam iz kojih kuhinja, to sve dolazi iz različitih. Različite liste i partije se služe različitim metodama da bi došli ili do cenzusa ili do izborne pobede. Mi svakom građaninu Kragujevca možemo da pomognemo na taj način što će dobiti ovakvu olovku, neka zaokruži to što od njega očekuju, neka to slika, neka prosledi gde treba, onda neka obriše, neka glasa po svojoj savesti onako kako je njegovom srcu volja. Toliko od mene, hvala. Evo, dame i gospodo novinari, na kraju smo ove kampanje naporne, koja traje, koja je prekidena u jednom trenutku i mislim da su mnoge stvari očigledne. Ovdje imate jedno moje obraćanje predizborno građanima u kome u nekoliko rečenica kažem neke stvari koje mi se čine važnim. I tu vidite i koliko i kako gledam na sutra odnose ukoliko budem gradonačelnik, tu vidite i zašto sam ušao u kampanju, koji su mi ciljevi namere i koliko mi je važno za grad koji svi mnogo volimo, a i ja ga isto tako volim, dam određeni doprinos da ovaj grad ponovo vratim tamo gde je moje mesto. I poziv svi na ovu stranu treba shvatiti bukvalno, iako je kraj kampanje, ja bih ga posebno podvukao, jer je ovo zaista poziv svima i ne sme da bude ni sada, niti je bilo, niti može da bude, bar sa naše strane nikada i neće biti ni mržnje, ni ideološke podele, niti tako nečega. U ovoj kampanji sam bukvalno obišao svaki kutak grada, a zaista, ako neko poznaje grad, poznajem ga ja. I mnoge stvari koje sam video me zabrinjavaju. To nije bilo pre 6 godina tako. To je bilo sasvim drugačije kad govorim o tome šta vidim. A ono što je još i dublje, još možda malo i za veću pažnju, jeste to kako ljudi u ovom trenutku razmišljaju posle 6 godina neke druge vlasti. Jedna otuđenost od svih problema koje ljudi imaju, apsolutno to se vidi na svakom koraku. A onda drugo, koristim dakle priliku da kažem nešto što vjerovatno niko nije nikad rekao, ili možda jest, ali sutra, ne danas, sutra kažem posle izbora. Ja sam svestan šta me čeka. I na početku, znači, kampanje, sam to rekao, ali evo da kažem i sad. Ovaj grad je 10 puta zadrženim u odnosu na onaj trenutak kad su oteli vlast. Ovaj grad je u neviđenim dubioza. Ovaj grad je kao nekad drugi sad, možda 100 drugi još na nekom nižem mestu, ali ja sam toga svestan. I neću da kažem da tražim izgovor sutra za bilo šta, tako što ću da kažem da sam neki stečeni upravnik ili da me to sprečava za nešto ovako ili onako. Onako, kad smo pisali vi 100 projekata, Milan i ja, mi smo znali šta nas čeka. I to je suština ovog obraćanja. Na kraju kampanja nekad dobijemo mandat. Vrlo svesni toga šta nas čeka, pisali smo projekte, davali ih, analizirali i rekli, kažem sad ja, sve to što tamo piše izvodilo. Ogromna većina tih projekata su direktno gradski, apsolutno gradski, jedan deo je projekata, velikih projekata vezani sa onim što trebamo ili treba da uradimo sa državom. I mi smo svesni šta nas čeka, ali ubeđeni da ćemo to što smo napisali da ostvarimo. Flajeri koje smo pisali po svakoj mesnoj zajednici su napisani tako što smo spiskove želja ljudi iz mesnih zajednica svodili na ono što je realno najmanje moguće. I šta garantujemo da ćemo da uradimo. Mogu bi da pričam i da kažem mnogo toga vezano za neku operativu koja će započeti istog dana kad nas
izaberu na mesto na kojima se nadam da će biti ono što se čini najvažnije, možda da kažem, jeste taj neki tim koji bi sutra zajedno sa nama radio te poslove i te projekte ostvarivo i tu operativu angažovao na pravi način da bi ono što građani očekuju da uradimo bilo istog trenutka započeto. To će biti ljudi koji su zaista dokazani u svom poslu, u svom životu i radu i kao ljudi i kao stručnjaci u tim oblastima i to će zaista biti respektabilan tim, ali zaista, ali to neće, to će biti samo tim koji operativno radi određene stvari, u suštini će to biti tim u kome su svi oni u gradu po određenim oblastima koji su značajni ljudi, koji znaju da pomogu, mogu da pomogu. Dakle, i mi mislimo da je to suština čitave priče, svi na ovu stranu, sad, tekst će da znači sutra kad uđemo u vlast, poziv, dakle, direktni svima, bez obzira na pripadnost, na ideologiju, na veru, na šta god hoćete ovaj, da se uključe, uključivat ćemo ih, jer ja nameravam da svakoga dana budem u prilici da razgovaram sa ljudima koji su merodavni za određene stvari koje smo zacrtali za taj dan svi zajednički ostvarimo na najbolji mogući način, jer jedan čovjek, mala grupa, nikad ne može da uradi nešto veliko kao neka velika grupa ljudi, iako različito misli, uvijek se izgleda nešto najbolje. Dakle, zahvalan sam timu koji je zajedno sam bio u ovoj kampanji i ljudima koji su sve ovo osmislili. Mislim da smo zaista jedan pravi, pre svega ljudski način prišli razredima Kragujevca. I rekli ono što mislimo, 99% tih ljudi znaju nas, pa nam je godilo mnogo toga u susretima koje smo imali ovih nekoliko meseci, kažem prekidane to zbog pandemije koje smo imali. Uz svu zahvalnost svim ljudima koji su ovo pomogli i uz veliku želju i nameru da stvari krenu na bolje. Ja i vas, novinare, pozdravljam i vama se zahvaljujem. Bez obzira na nešto što se zove nemogućnost da se to mnogo šire i mnogo više vidi, mislim da je kontakt koji smo imali sa sugrađanima bio važniji od svega toga. A i na kraju, dakle, ovo što je Milan rekao, ja upozoravam one koji pokušavaju da uzmu bilo koji glas, da to nije dobro. Mi smo spremni na to, to nećemo dozvoliti i nije dobro da se bilo šta od toga pokuša. Ja razumem strah koji vlada kod njih i ja bih se plašio na njihovom mestu. Plašio bi se one istine koja sledi kad se sve to otvori kao dokumentacija i plašio bi se pravog onog što mogu da nazovem uslovno, ali tako da kažem, obraćanje javnosti u analizi svih tih 6 godina koje smo imali priliku da proživimo svi u jednoj potpuno asocijalnoj priči, neradnoj i priči zbog priče. Hvala vam ako ima nekih pitanja, izvolite. Da li možete da kažete ko ne vera uzima glasove, da li to lista Aleksandar Vučić za našu decu, to prvo. Drugo, kakve su procene, čuli smo vaše očekivanja za izborni rezultat, ali da li imate neke konkretnije podatke vezane za istraživanje, kako stojite? Treće, koga biste prihvatili u koaliciju, odnosno čiji poziv za koaliciju biste prihvatili i sa kim ne biste? Pa ja mislim da ste svi mi čuli za bugarski voz. A to znači da, to bi bilo i možemo da kažemo, ne vidimo kao da jaki. Da imam listić koji je zaokružen, vi odnesete, ubacite listić, uzmete onaj prazan, vratite prazan. Ili slikate ono što ste zaokružili. Mnogo je kompleksno to što se zove pritisak. Kad vi zaposlite toliko ljudi na određeno vreme,
svim da redom, naravno u Skupštini grada i preduzećima, a onda zapretite da će neko drugi ko dođe, da sve da ih otpusti i onda naravno stvoriti jednu obavezu kod tih ljudi da neke stvari urade. Ja vas podsjećam, dugo ste novinar, šta se desilo od 2004. godine? Niko. A znate kako je odmazda bila prema nama, bar vi znate, novinari koji ste ovde, od 2000 do 2004. godine? Niko. Dakle, nemojte da se boje. Neka glasaju srcem, što kaže Milan, i mozgom, a ne u strahu. Dakle, toga ima. To je odgovor na prvo pitanje. Dolaze te informacije na nas, to se očigledno vidi. Neću ništa da prognoziram, samo mogu da kažem da sam ubeđen da se mora bude. Koliko će to da bude veliko, ja se nadam da će biti dovoljno da sami napravimo vlast. A o koaliciji mi ne razmišljam. Ne znam. Mislim da neće biti potrebno nikakva koalicija, ali vidjet ćemo kada to bude bilo. S kim nećemo? Pa ne znam. I to ne mogu da kažem, jer jednostavno sve nešto misli, meni se čini, ja mislim da je Milan deli moje mišljenje, da je ovoliko lista uglavnom napravljeno zbog toga da se nama malo okrenje. Dakle, kako? Ovi da okrenje direktno nama, a ovi jedni od ove dve liste da okrenje onima koji bi došli do nas iz tih krugova. Razumeli ste mi, nadam se, ali nema veze, mislim da će pobeda biti takva da ne moramo da imamo koaliciju ni sa kim. Izvolite. Vi ste samo rekli preciznije, ko vaš je pritisak, dakle, moramo da probavimo od vas, da ne procenjujemo. Ako možda više pritisak, da je gradska vlast, više pritisak, to, mislim, mi, ne znam, ja ptice znaju. Znate, rečenica, ja se plašim šta to mogu ovi da, kad dođu mi koji smo napravili desetostruko manje grešaka i dugova nego što imaju i sada, pa ja bi se plašio. To je direktni pritisak. Pa ja bi se plašio zbog onoga šta će javnost da zna. A ne da zna kako su oni radili, praktično da se neistina kaže, po principu, Berko ostavio dug, plaži. Nego ja vas preko vaše televizije pozovem ili neke druge, spremite se za 5 dana, ovo je tema. Tema je, recimo, finansiranje televizije u junu pre kako, godinu, dve, tri, kako je bilo, a onda rebalansom to pokriveno u decembru. To je krivično delo za što se idu zatvor. E, a on se priprema, taj koga ja prozovem, pa posle 5 dana smo zajedno s drugim. On i ja. A ne ja da kažem, a nema nikoga. Strah od svih tih stvari, to je bezbroj tih stvari ima, oni su, dakle, spremni da to radi, vrše pritisak, direktni pritisak, a indirektno da ne govorimo, a drugo, imamo i neke dokaze za to. Imamo dokaze i unutar njih, šta rade, pretnje unutar njih. Tako da, neću ja da pričam, mi naše videli smo neke stvari, pokazali su neki ljudi, ali vidjet ćete, ja se nadam i vi, ali najvažnije, dakle, vidjet ćete, nadam se, kad se izaberu ljudi na mjesta koja treba da na pravi način opravdaju, da ćete vidjeti to, zato postoji strah i zato ima tog pritiska o kome pričam. Ako ste zadovoljni?